Ćao drugari, mi smo do sada kroz naše rubrike stvorili neku sliku o tome zašto je bavljenje sportom toliko važno za decu, a nadamo se i vi. Naravno da to nije sve i da ćemo do kraja ovog serijala čuti i naučiti još puno toga. Redovna fizička aktivnost nije ključna samo za pravilan fizički razvoj dece. Kroz sport, deca na zabavan način prihvataju zdrave navike, a i uče se nekim novim veštinama koje će im biti od koristi tokom celog života. Jana i ja se bavimo sportom. Ona trenira košarku i ja treniram fudbal. I mogu vam reći da osim što osjećam da sam u dobroj kondiciji i što mi je zabavno, stekao sam neke nove drugare koje ne bih upoznao da nije bilo fudbala. Tu si skroz u pravu, Aleksa. A koliko znam, i naši stari drugari, Kalina i Nemanja, su vrsni sportisti. Predlažem da ih dozovemo da nam ispričaju i tu stranu svoje priče, jer jedna od važnih oblasti kulture je i fizička aktivnost. Pogledajmo! Najkraće rečeno, Kalina i ja obožavamo sport. Trening i zdravi stilovi su postali deo savremenog života. Što se mene tiče, od najranijeg detinjstva treniram. Fudbal mi je velika ljubav, ali sam više od 2 godine trenirao košarku i ekonomicu. Moje sportske ljubavi su roleri, skijanje, rukomet, tenis i dens. Volim sve što traži fizičku aktivnost. Često vikendom i roditelji nataramo da odemo do nekog obližnjeg brda ili šume da se zajedno prošetamo i aktiviramo se. E, to je sjajna zabava za sve. Međutim, deca imaju jaču potrebu za kretanjem od odraslih. Zato je važno da odaberete neki sport i počnete da trenirate. Time doprinosite i poboljšanju vašeg ukupnog zdravlja. Ne morate uvijek da budete u pravu i da na prvu loptu odaberete sport za ceo život. Ako shvatite da ste pogrešili, priznajte to i idite dalje u istraživanje. Ja sam vam pripremila nekoliko klipova da vidite čime se sve ja bavim. Broj 80, vodeća Kalina Pešić, Vranje. Kalina ima 3 sekunde prednosti na drugoplasiranom Mašom Pešić iz Zaječara. Kalina, čini se, čuva svoju prednost. Zatáčka již vidíme, Pešić Kalina, dosta to byla opět ze Srbska, ročník narození 2005. Za závodnice se... Svaki put kada sam pratio Kali i njene drugare na takmičenjima, uživao sam. Ali oni su podrška na utakmicama mog Dinama. Evo, ja sam pripremio neke klipove.
Drugari, nemojte misliti da vam za svaku aktivnost, vežbu ili trening treba brdo para. Pogledajte kako ja treniram u kućnim uslovima. Možda bi bila dobra ideja da pustimo drugarima i onu tvoju vožnju bajsom, jer i to je fantastična zabava i trening za naše vršnjake. Samo hoću da kažem da svi treba da vodimo mnogo računa o bezbednosti dok vozimo bicikl kroz grad, kako zbog nas, tako i zbog tuđe bezbednosti. Sa nama u ovoj epizodi. Osim što treba da treniramo i vežbamo, veoma je važno da poštujemo sportske i sve druge protivnike. Ne svađajte se sa onima koji imaju suprotno mišljenje od vaše ili koji navijaju za drugi tim. I nikad ne zaboravite, u sportu tražite zabavu, a ne samo rezultat. Ćao! Jao što mi se dopalo kako Kalina vozi rolere, a tek kako skija. A Nemanja je baš sladak sa loptom, jaoj. Ja recimo primećujem da kad imam trening spavam kao beba. Jesi li primetila da kada treniraš ujutru nekako imaš više energije i snage za celi dan? Pa primetila sam da sam raspoloženi i zadovoljnija. Čak mi je i koncentracija bolja kad sednem da učim. Slušajući vas, i ja sam dobila želju da se bavim nekim sportom, ili makar da radim neke vežbe. Do sada sam izbjegavala takve aktivnosti, volela sam glumu, ali sada ću pored glume da počnem nešto i da vežbam. Ali pre toga, vrlo je važno da znamo koliko puta dnevno treba jesti i koje namirnice. Zato u pomoć kao i uvek zovemo stručnjake. Kod deca se preporučuju lako svadljive namirnice, pogotovo kod dece najmlađeg uzrasta godinu, godinu i po dana. Znači da se izbegne ono što je teško varljivo, kupus, pasulj, kelj, sočivo i određeni načini pripreme hrane kao što je prženje, kao što je pohovanje. A više se ide na namirnice koje su lakše svarljive i mesa koja su lako svarljiva. Pileće, meso, mlečno-kiselinski proizvodi, čak i slatko mleko, dečiji organizmi lakše vare u odnosu na organizam odraslog čoveka.
Deca su vrlo aktivna i njima je potreban i veći broj obroka u toku dana. Nešto što bi bilo najbolje je da to bude 5 obroka. 3 glavna osnovna obroka, doručak, ručak večera i između 2 užinice. Mogu da budu mlečno-voćne, voćne, samo mlečne ili mleko sa dodatkom griza, pudinga, pahuljica ili čega već ili voća. A ostali obroci, opet postoji tu procentualno učešće tih obroka kod dece, tako da doručak treba biti treba da zadovolji 25% ukupnih energetskih potreba, ručak 35%, večera 20-25% i 10-15% užine, zavisno od toga koliko su deca aktivna. Nažalost, u poslednje vreme su nam deca sve manje fizički aktivna, tako da se samim tim i njihove potrebe za kalorijama, naročito kalorije koje dolaze iz šećera i iz masti, treba smanjiti. Upravo zbog smanjene fizičke aktivnosti. Jer nešto gde se najviše troši energija koja dolazi iz ugljenih hidrata i iz masti je fizičkom aktivnošću. Ranije su deca bila više napolju, njihove igre su bile sve kroz tu neku fizičku aktivnost, a sada smo svedoci toga da nam deca borave sve više unutra, gde im je kretanje ograničeno i mogućnosti za tu njihovu fizičku aktivnost, pa čak i igrice i kompjuteri. Lepo je čuti ovu priču o pravilnim i zdravim obrocima. Još samo da se pridržavamo toga. Ma da, znate, nije lepo što mi sve kao čujemo i razumemo, a malo toga se pridržavamo u realnom životu. Zato danas jedite 5 puta dnevno namirnice ili grupu namirnica koje hrane vaše telo. I nikad ne zaboravite i ono o čemu nam pričaju još od prvog dana škole, a to je pravilno držanje da ne bi došlo do deformiteta kičme. Zato predlažem da odemo do Marije da vidimo šta nam je ona za danas spremila. Marija, da li se čujemo? Vežbanje je vrlo važno, a posebno kako bi se sprečili različiti deformiteti kod dece. Najkritičniji period za razvoj kičme kod dece su polazak u školu i ulazak u pubertet. Tada se najčešće javljaju problemi. Za uspešno lečenje najvažnije je rano otkrivanje, a kako ne bi došlo do problema, vežbajmo. Najzdravije kad radimo vežbe, a ne da sedimo pored kompjutera i se izležavamo. Trčimo također, ovdje imamo svakakve lepe vežbice između 2 vatre, također i na fizičkom. Pa dobro je, s obzirom da sam ja nekad imala malo problema, bilo sam malo kriva, pa kad sam počela da trčim i to nešto da vežbam, odmah se ispravila i sad je mnogo bolje. Kičma? Kičma, sad i noge počinju. Dobro je za kičmu i ceo, za život. Jel ti redovno vežbaš? Da. Šta voliš od vežbe? Šta ti prvo radiš kad ustaneš ujutro? Koje vežbe radiš? Pa čučnjeve, sve vežbe. Zato što možemo da se razvijamo, da slabimo. Stručnjaci kažu da u periodu najintenzivnijeg razvoja između 4. i 10. godine deca ne bi trebalo da se opredeljuju samo za jedan sport. Vrlo je važno da budu svestrani i da osim omiljenog sporta idu i na časove fizičkog, upražnjavaju redovnu šetnju i fizičku aktivnost. Mnogo je bitno da se urade vežbice na početku časa, da se deca zagreju pravilno, da urade vežbe oblikovanja i da se
malte ne veći deo časa posveti tome. Sve posle nastavne jedinice koje se rade manje više bitne, ali opet ne toliko bitne koliko po meni vežbe oblikovanja i sam taj uvodni deo časa koji njima služi da bi se malo opustili i povratili u normalu koliko toliko. Posle iz kičme krenu i deformiteti na kolenima, kukovima i sve to gledamo da kroz ovih 45 minuta koliko traje časa njima, kroz vežbice u tom malom i kratkom periodu da uradimo ono što je njima potrebno i dovoljno za taj nedeljni period. Poražavajući podaci sa sistematskih pregleda govore da danas svako treće dete ima krivu kičmu. Do deformiteta najčešće dolazi u periodu kada dete naglo raste, a uzrok je nebavljanje sportom, nepravilno držanje, nošenje ranca na jednom ramenu i dugo nepravilno sedenje ispred kompjutera ili u školskoj klupi. Zato je važno da svakoga dana vežbamo barem po 5 minuta. Trenirao sam u obliku, tako će se škola naš, nastavnik mi dade dvojku, preslab si za odbojka. Kad je tako nije bitno, očekujete možda plać, odlazim iz sporta hitno, bit ću samo navijač. Kad je tako nije bitno, očekujete možda plać, odlazim iz sporta hitno, bit ću samo navijač. Navijača trube bru, košarka je igra vaša, neko mi dobacuje, mala si za košarkaš. Kad je tako nije bitno, očekujete možda plač, odlazim iz sporta hitno, bit ću samo navijač. Kad je tako nije bitno, očekujete možda plać, odlazim iz sporta hitno, bit ću samo navijač. Poluči da futbol bude moja interesna sfera, onda čujem gde me kude, trapav si za futbalera. Kad je tako nije bitno, očekujete možda plać, odlazim iz sporta hitno, bit ću samo navijač. Kad je tako nije bitno, očekujete možda plać, odlazim iz sporta hitno, nas ponovo u programu. Ja se zaneo, pratim ove vežbice i uživam. Dok Aleksa vežba, Nađa i ja smo vam pripremile jednu posebnu predstavu i jedva čekam da je vidite. Marko, Marko, gde si? Evo me, tu sam. Pa šta tražiš tu kraj potoka? Loptu. Odskočila je, otkotrljala se tu negde. Kakve boje? Žute. Pa to je bar lako. Ona se onda lepo vidi. Ma kakvi? Ne, ne vidi se uopšte. Ovde ima stotinu plastičnih flaša i kesa. Žutih, belih, šarenih i brljavih. Da se prosto uplašiš. Evo dolazim i ja da ti pomognem. Zajedno ćemo pre da je nađemo. Dobro, Milice. Pazi, pazi, isprljaćeš se. Ovde sve vrvi od prljavštine. Čega sve ovde ima?
Ima flaša od otrovnih tečnosti za prskanje, plastičnih vreća, starih kišobrana, okrznutih čaša, polomljenih flaša, pocepanih šerpi, dotrajalih šporeta, starih čizama i opanaka. Marko, bit će to dobro samo za nekog arheologa. Posle nekoliko vekova, ako bude hteo da zna šta smo obuvali, oblačili, iz čega smo jeli, na čemu smo kuvali, ne znam ko baca to smeće. Ko? Ko ne baca? Eno, pogledaj onu baku, nosi pun džak, jedva se kreće. Bako, gde si pošla? Do potoka, da izbacim ovaj džak. Gde da baciš, bako? U potok, gde i svi bacaju. Ali, bako, ovde je užas. Znam, dete, ali ja ga nemam gde. Kad dođe velika voda, sve će da odnese. Naši đubri će odneti drugima, a tuđi će ostati nama. E tako mi vodu zagađujemo, a kada se sva voda zagadi, ni nama nema života. U pravu ste, deco, ni ja ne volim što je tako. E kad sam ja bila dete, ta voda je mogla da se pije i pili smo je, nego šta? Priča nam, bako, kako je bilo? Tu sam ja ovce čuvala, trava je bila zelena i do kolena, a imala sam jedno kuče, belo, belo kao sneg, volelo je da se kupa, pa kad izađe iz vode, a ono još belje, misliš da je labud. Pa kad je tako bilo, zašto smo dovde došli? Pogledajmo u čarapu, sva je prljava, crna i ružna. Pa ne bacam samo ja tu đubre, i drugi bacaju. Zato nam je sve ovo ovakvo, ja ni svoju loptu ne mogu da nađem. Tu, deco, leka nema, vidim i ja da nije dobro, ali šta da radim, nema nam spasa. Ima, ima, mi deca iz sela, zamolit ćemo gradsku čistoću da nam postavi svuda kontejnere. Za staklo, za staru hartiju, za gumu i plastiku. Onda nećemo baciti papire svuda. Pored reke, neko zeleni trava, nek poraste mlado drveće. Ura, ura, nek se po travi igraju deca, nek po cveću zuje pčele. Tako će biti lepo i za tebe i za mene. Biće lepo za svakoga ko voli da živi u čistoj prirodi. Čuvajmo prirodu, jer njena čistoća je uslov za naše zdravlje i zdravlje svih onih koji će se roditi. Priča nam je profesor Nenad o Velikom ratu koji je završen 1918. godine. Ali meni uopšte nije jasno, kako je izgledao svet na početku 20. veka? Krajem 19. i početkom 20. veka svet je bio podeljen na dva velika tabora. A ono što treba da znate jeste da je celokupna planeta Zemlja u tom trenutku imalo negde oko 40 država. Većina tih država su bile kolonijalne sile, od kojih su najveće bile Francuska, Britanija i Rusija. One su praktično držale današnju Afriku, današnju Australiju, imali su kolonije na teritoriji današnje Južne i Centralne Amerike. Ono što je karakteristično jeste da su to bile stare države, koje tih kolonija nisu htele da se odreknu. Krajem 19. veka u Evropi dolazi do stvaranja dva nova carstva, dve nove države, to je Italija i Nemačka. Te dve nove države koje su ujedinjene su htele novu podelu sveta. Htele su kolonije iz prostog razloga što se tamo nalazilo tržište gde mogu da prodaju svoje proizvode i nalazilo se velika količina resursa. Upravo zbog toga, krajem 19. veka, Italija, Austro-Ugarska i Nemačka su stvorile savez pod imenom Centralne sile, koji su htele, odbrambeni i vojno-odbrambeni savez koji je za cilj imao novu podelu sveta, odnosno stvaranje novih kolonija. Nasuprot tome, Francuska, Britanija i Rusija, koje nisu htjele da daju svoje kolonije, su stvorile drugi savez pod imenom Antanta. Pored tih događaja vojno-političkih, krajem 19. i početkom 20. veka su se desili brojni pronalazci. Pronađen je prvi film, pronađen je avion, pronađena je sijalica, neizmenična struja i sve to promenilo ceo svet o kojem mi pričamo.
Pre izbijanja Velikog rata 1914. godine desili su se i brojni sukobi, kao što japansko-ruski rat, marokanska kriza, aneksiona kriza, koji su sve samo bili uvodi u prvi, odnosno Veliki rat. Kako je došlo do Velikog ili Prvog svjetskog rata? Do Velikog rata je došlo na taj način što su ove krize o kojima sam malo prepričao praktično bilo testiranje velikih sila. Da li su one dovoljno spremne, da li su dovoljno naoružane, da li imaju dovoljno vojnika koji mogu da se sukobljavaju na vojnom polju. Pored ovih kriza, jedna od prvih preteča Velikog rata jesu bili Balkanski ratovi. U Balkanskim ratovima je Srbija, Grčka i Crna Gora su uspjele da poraze Osmansko carstvo i proteraju ih sa prostora Balkana. Intervencijom velikih sila to osvajanje praktično, odnosno oslobađanje je praktično zaustavljeno i Srbija, Crna Gora, kasnije i Rumunija su morale da potpišu odgovarajuće mirovne ugovore kojima su se odrekli nekih teritorija. Ko je Gavrilo Princip i zašto je on važan? Gavrilo Princip predstavlja jednu veoma važnu ličnost. Svaki rat ima svoj razlog i pravi razlog i ima povod zbog koga je izbijan. Gavrilo Princip je povod izbijanja Velikog rata. Bosna i Hercegovina je tada bila u sastavu Austro-Ugarske, jedne monarhije koje danas više ne postoji, i tamo je postojala organizacija pod imenom Mlada Bosna. Mladu Bosnu su činili Srbi, Muslimani i Hrvati sa prostora Bosne i Hercegovine, koji su hteli da se oslobode Austro-Ugarske vlasti. 28. juna na Vidovdan 1914. godine prestolonaslenik Austro-Ugarske je došao u Sarajevo da prisustvuje vojnoj paradi. Gavrilo Princip je bio čovjek koji izvršio atentat, ubio je Gavrila Principa, odnosno kako je kretala kolona u čijim kolima je bio Franz Ferdinand zajedno sa svojim suprugom Sofijom, on je dotrčao do automobila i pištoljem pucao, odnosno ubio Franca Ferdinanda i njegovu suprugu Sofiju. Promašio je Oskara Poćoreka, tadašnjeg upravnika Bosne i Hercegovine, što je bio povod za izbijanje svjetskog rata, jer je Austro-Ugarska uputila ultimatum Srbiji. Zašto Srbija nije htjela da prihvati sve tačke ultimatuma? 28. juna, kad se desio atentat u Sarajevu, Austro-Ugarska je uputila ultimatum Srbiji. Ultimatum je praktično nagovor za jedne zemlje da mora da prihvati sve ono što vi tražite od nje. Sem, ukoliko ne prihvati, bit će do objave rata, odnosno Austro-Ugarska je planirala da objavi rat. Srbija je prihvatila sve tačke ultimatuma, koji neke su bile veoma teške za samu Srbiju, sem jedne tačke koja je govorila o tome da austro-ugarski istražni organi, austro-ugarska policija, može da boravi bez ograničenja na teritoriji Srbije, da hapsi ljude, odvodi ih Austro-Ugarsku i da oni mogu sami da procesuiraju, odnosno sami da ih sude. Srbiji na taj način nikako to nije odgovaralo, zato što je Srbija u tom trenutku bila nezavisna zemlja. I samo tim činom, ukoliko bi priznala takvu neku stvar, Srbija bi izgubila nezavisnost, odnosno bilo koji građanin Srbije, da li bi on kralj, da li bio bilo koji činovnik, da li bio bilo koji seljak, odnosno radnik, je mogao biti uhapšen i odveden u Austro-Ugarsku. Upravo zbog toga, Srbija je uputila, odnosno odgovorila na ultimatum Austro-Ugarske, na taj način što je rekla da može da prihvati sve sem toga, i ostale velike sile su također bile u skladu sa tim. Međutim, Austro-Ugarska iz prosto želje za osvajanjem Srbije je 28. jula 1914. godine telegramom objavila rat Srbiji, čime je počeo Veliki rat. Hvala, profesore. Hvala vama, drugari. Umorila sam se. Drugari, ova snimanja nisu baš laka, pa još treninzi, učenje, tromesečje se zahuktalo, joj. Kad smo kod tromesečja, setila sam se jednog vica, da vam ispričam. Učiteljica prekorava malog Ivicu. Ti si sramota ovog razreda. Ja sam u tvojim godinama već znala da čitam, pišem i računam. A ti nisi ni za što sposoban. Mali Ivica na to odgovara. Vidi se da ste imali dobru učiteljicu. A sad slušajte ovo. Razgovaraju dva učenika posle nastave. Onda, kako je bilo na ispitivanju iz fizike? Pobožno. Kako to misliš pobožno? Kada je nastavnik postavljao pitanja, ja sam se krstio. A kada sam ja odgovarao, nastavnik se krstio. Drugari, pozdrav do narednog viđenja. Ostajte zdravo i veselo. Ćao! Thank you.